Analiza vode na javnim česmama u Nišu još nije urađena, tako da na gradskim ulicama i trgovima nema mesta za osveženje na ovim letnjim temperaturama. U Nišu je kolega Dejan Tasić. Dejane, da li će narednih dana poteći voda sa česme pored koje se ti nalaziš? Dragana, mi se nadamo da hoće i nadležni najavljuju da bi to trebalo da se desi tokom ovog vikenda, znači petak, subota i nedelja, da ovih 15 česama u samom gradskom jezgru dobije vodu i da iz njih ona poteče. Nišlije su zaista muku mučile prethodnih mesec, mesec i po dana, jer ove česme nisu radile kao što je to situacija i danas, a temperatura je, kao što znamo, pojedinih dana bila i preko 30 stepeni, tako da zaista nisu imali gde da se osveže. I da cela situacija bude pomalo i smešna, ceo problem nastao je zbog toga što se ne zna ko treba da plati oko 30.000 dinara za analizu vode iz ovih česama. To treba da uradi Institut za javno zdravlje i oko nadležnosti se prepucavaju gradska opština Medijana, koja je praktično vlasnik skoro svih česama na ovom području, i gradski vodovod, javno komunalno preduzeće Naisus, koje do ovih česama dovodi vodu. Evo šta kažu oni. Mi ne možemo da plaćamo nešto što ne stoji nigde da je to naša obaveza, u suprotnom državni revizor stavlja primetbu da je to nenamensko trošenje sredstava građana. Znači, mi ne odbijamo, ali neko mora da nas obaveže da bismo na bazi stvorenih obaveza predvideli sredstva za takve pozicije. 30.000 je, to su praktično inicijalna sredstva za početak rada javnih česama na teritoriji gradske opštine Medijana. Međutim, mogu doći nepredviđene situacije i može se doći do toga da dođemo do potrebe rađenja dodatnih analiza na dnevnom nivou od strane Instituta za javno zdravlje, i onda to može tokom cijele sezone prerasti u milionske sume. Dogovoreno je da upravo ovih 30.000 dinara, koliko su ta inicijalna sredstva, plati javno komunalno preduzeće Naisus, odnosno gradski vodovod, a za dalje će se dogovarati sa gradskim vlastima. Međutim, najviše zbog svega ovoga trpe sami građani Niša. Evo šta oni kažu. Ja sam srčani bolesnik. Sad primer jedan, ne daj Bože da mi zafali voda, ja nemam vode da se uzmem za hitno. Dobro, nije lepo sigurno, zato što ljudi šetaju, ožedne, hoće da popiju vodu. A drugo, ako grad nema pare da to plati, pa onda šta? Mnogo znači kad radi, a kad ne radi ništa ne znači. Trebalo bi da radi. Trebalo bi. Jer ipak ove vrućine, ljudi stariji, mladi, dečica. Ljudi kupaju vodu, ali mnogo znači kad ima česme. Kada možemo i da napunimo flašice na biciklici i tako. Dakle, dogovoreno je da parcijalno ove česme počnu sa radom, što znači da će ova izamenja i još pet česama u samom gradskom jezgru biti uključeno već u petak i u subotu. A ono što Nišlije posebno nervira, to hoćemo da vam pokažemo, je što ovih 15 česama ne radi, a 50 metara odavde je fontana koja svakog sekunda izbacuje po stotinak litara vode. Dragana. Dejane, hvala ti na svim ovim informacijama.